dobro, gospodaru Leone. Sjajan posao. Hvala, Alfrede. Bilo je dobro, zar ne? Bumbleburg se treba ponositi. Ali idući put pokušaj upamtiti da bi super usisne uši ispustile zločinca, glavu moraš okrenuti lijevo, a vrat zategni prema dolje. A, zato ga se nisam mogao riješiti. Ali osim toga, bio sam sjajan. Što je? Što se dogodilo? Ništa. Slušaj, što sam čula o Apple? Ide u salon zbog toga. Jesi li čula nešto? Pa ne znam, svejedno. Jesam ti rekla za banjenu rođakinju Julku? Da, ona nije u istinu naš... Prvo to mi je, Harold rekao da... Što kažeš da odemo na picu? Da proslavimo! Vrlo rado, ali već je kasno, a sutra ujutro imam dobrovoljni rad u jednoj školi. A, dobro. Laku noć, Alfrede. Laku noć, gospodaru Leone. Ako još koji svemirac želi sletjeti na Bumbleburg, ja sam spreman i za vas. Super Leon! Super Leon i korov tračalica. Popravio sam grijač za jelo. Zatim sam poslao kuhara po još jedne u kiseljenje haringe i spasio večeru. Pa, hvala gospodine Alfrede. Izvrsna priča, zar ne djeco? Dakle, čeka nas još puno posla. Gospodine Alfrede, želite li ostati s nama? Zvuči zabavno! Vrlo rado, ali već je kasno. Malo sam se ispraznio od pričanja. Počet ću kući napuniti baterije. Dobro, zahvalimo se gospodinu Alfredu što je danas došao. Hvala gospodine Alfrede! Upamtite, sutra ćemo učiti o tračevima, pričama koje mogu nanijeti bol. Jesi li čula što je rekao gospodin Alfred? Da. Ide kući napuniti baterije. Zašto bi to rekao? Ne znam. Imam igračku koja ima baterije na punjenje. Pa to je moj robot. Misliš li da je gospodin Alfred? A ne znam. Čudno govori. A nekako je ukočen. Nekako kao moj robot. Nekako kao moj robot. Trebamo li nekome reći? Ne, bolje da to zadržimo za sebe. Što da zadržite za sebe? Tko je to rekao? Ovdje sam, korov. Što da zadržite za sebe? Ti si korov koji govori. Ma ja sam korov koji govori, a ti mrkva koja govori. Pa... Hajde, recite mi što želite zadržati za sebe. Nešto u vezi gospodina Alfreda, ali ne možemo ti reći ništa više. Slušaj, izdanče, roditelji te nisu učili da treba dijeliti. Da, ali... Onda to podijeli sa mnom. Ja sam dobra Albertova prijateljica. Alfredova. Alfredova. Pitam zato što mi je stalo. Danas smo saznali nešto o gospodinu Alfredu. Da, a što? Ali, ma mislimo da je gospodin Alfred, da, da je on robot. Ne. Izgleda tako prirodno. On je dobar robot. Nećeš nikome reći, zar ne? Hej, pa ja nisam kao vi, imam korijenje. Ne idem nikamo, vaša tajna ostaje ovdje. Jesi li čuo za gospodina Alfreda? Što? Gospodina Alfreda, tip koji je danas bio u tvom razredu. Da? On je robot. Robot? Nisu li roboti
opasni. Ne znam, ti si tako čuo? Da, mislim da jesam. Pa onda je Alfred opasan robot. Ajme! Hvala na informaciji. Jeste li čuli za Alfreda? Što? Korov? U mojem dvorištu? Da, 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 da. A jeste li čuli za Alfreda? To je s njim. Ispao je da je on vrlo opasan robot. Alfred? Da, svi pričaju o tome. Ma nemoj. Baš sam čitao knjigu koji je opasni robot i preuzmi. Misliš da Alfred... On je u bibliotekarskom odboru. Danas u bibliotekarskom odboru, a sutra... Svijet!